Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Institut za edukaciju i lični razvoj Leonida već punih 14 godina bavi se pruženjem praktičnih znanja koje će unaprediti intelektualne kapacitete dece širom naše zemlje. Ovo je idealan trenutak da govorimo kako da pomognemo našim mališanima koji se tek upisuju u školu, koji idu u školu, koji možda imaju problema sa čitanjem, pamćenjem. Sve drugo ih naravno više zanima od onoga što u tom trenutku moraju da rade. Institut Leonida je grad Beograd prepoznao i podržao u njihovim programu, besplatnom programu o čemu će nešto više Kristina Gavrilović nam reći ovoga jutra. Kristina, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Hajmo da vidimo šta to znači uopšte Institut za edukaciju, lični razvoj, na koji način mi zapravo možemo... Brzo pitanje, super pamćenje, mentalna aritmetika. Da. Pa je ovako, pre svega Institut za edukaciju i lični razvoj Leonida je jedina obrazovna institucija u zemlji koja je sertifikovana na polju brzog čitanja, mapa uma i tehnika pamćenja. Koliko se to povećava? Pa ovako, taj program, upravo koji ste pomenuli, traje mesec dana i ono što je praksa jeste da kada deca dođu kod nas, mi testiramo njihovu trenutnu brzinu čitanja i trenutnu memoriju. Insistiramo na konkretnim... Koliko uzrasta su dečaca? Ovako, u pitanju su dva programa. Jedan program se zove Brzo čitanje i super pamćenje. On je prilagođen osnovcima i srednjoškolcima. I drugi program je mentalna aritmetika, odnosno abakus. To je program za brzo računanje i on je za decu uzrasta od 5 do 10 godina. Na kraju tih mesec dana, po isteku tih mesec dana, mi radimo ponovno testiranje. A i mogu deca poprave ocene u školi? Praksa je pokazala da čak i nakon tih mesec dana deca povećaju brzinu čitanja i memoriju i do 70%. Znači, to je neki minimum. Praksa je pokazala da to zapravo bude i dosta više. Dakle, to je tehnički, da kažemo, podržano. Vi ste rekli da imate tu za neku virtualnu... Tako je, ima dosta zanimljivih sadržaja. Šta sve oni mogu tu da saznaju, vide, da nauče? To njima je interesantno. To je negde možda i najvažnije pitanje. I deca vole to kao igru. Da, trudimo se da sve im to približimo na način na koji je njima to... zapravo najbliže. Dosta pratimo negde i trendove u svetu što se tiče edukacije. Naše učionice su digitalno opremljene. Deca nastavu izvodimo uz pomoć prezentacija na, da kažem, televizorima. Te prezentacije su pravili profesionalci. Imamo tu virtualnu učionicu. To je ono što je negde posebno zanimljivo ne samo deci nego i roditeljima. Kako to funkcioniše, podatak je da uz pomoć tehnika pamćenja deca kod nas za samo pola sata nauče sve države Evrope, sve njihove glavne gradove. Dobro, sad čekaj, Kristina, to znači da i mi veliki možemo dođemo tamo, naučimo, da se prisjetimo i podsjetimo. Tako je. Jer to ima za penzionere jedan tečaj. Ima, tako je, sjajan, sjajan. Ali ima nešto da se zaboravi, nešto. Da, mi smo shvatili da... Meni to ne treba. Mariću treba da izbriše jedan deo memorije, pošto mu je prepuna. I da onda ugradim veštačku inteligenciju, da me čipuju. Za novo doba. To je interesantno, to ako... Na tome ćete tek raditi. Na tome ćemo tek raditi. Kristina, naravno, šalu na stranu. Mislim, to što kolega Marić kaže, pola u svakoj šali ima pomalo istine, zaista mu potreban taj čip, ali... Vas je grad Beograd podržao i besplatne programe. Na koji način oni koji su zainteresovani mogu se prijaviti za besplatne programe? Idealan trenutak, počinje školska godina. Hajde da vidimo kako da pomognemo našim mališanima. Mi jako često sprovodimo akcije ovog tipa iz prostog razloga što negde uvek volimo da damo vrednost i prosto da nas ljudi upoznaju i da negde i kod Beograđana i kod njihove dece probudimo svest o značaju obrazovanja kroz konkretne i merljive tehnike pamćenja, da im pokažemo koliko zapravo mogu da ostvare. Pored ove akcije koja je sjajna za decu, sprovodimo jednu trenutno jako lepu akciju sa fondacijom Novaka Đokovića. To će biti na Kopaoniku gde svoj deci sa Kosova i Metohije takođe poklanjamo besplatne predavanja za brzo čitanje i super pamćenje. Ali kad pogledamo ovo 70% minimum povećanje brzine čitanja i pamćenja, to deluje neverovatno da to nije moguće. Pa ovako mogu da vam kažem baš jedan konkretan primer. Juče smo imali otvorenu radionicu u tržnom centru u stadion. Bilo je otvoreno za posetioce baš u holu tržnog centra gde su roditelji i njihova deca, da kažem, mogli da prisustvuju našem času. Tako, imali smo jedan televizor u toj učionici gde smo ispisali 20 potpuno nepovezanih pojmova i naši predavači su na licu mesta uz pomoć tehnika pamćenja deci pomogli da zapamte svih 20 pojmova. Deca su bila toliko ponosna na sebe da su na kraju koristila onaj mikrofon na razglasu i ceo stadion je
slušao decu. Dobro, mene sve više interesuje za nas velike, ali dok ne budu bili besplatni programi za nas velike, gde se mogu prijaviti najmlađe od 5 do 10 godina kada govorimo o mentalnoj aritmetici i abakusu i deca koja za program brzog čitanja i pamćenja, neophodno dete zna da čita, da bi prosto moglo da ubrza svoje čitanje, dakle neophodno je da bude u... Tako je, tako je. Mogu se prijaviti ili u našoj školi koja je posebno prilagođena deci. Krenula sam da pričamo baš o toj virtualnoj učionici koja je onako posebno interesantna. Mogu da dođu svakako da nas posete. I na sajtu pretpostavljam da imaju svoj... Tako je, postoji, da, Leonidas je sajt, jedina sertifikovana škola u zemlji, pa eto mogu da dođu. Kristina, mi se vidimo tamo, budi sigurna. Hvala najlepše. Drago mi. Evo, pozivamo. Ja razmišljam ja da idem za početak. Idemo mi. Idemo prvo mi, a onda ćemo i decu da budete gosti. Ako se na nas primi, verovatno će na njih. Kristina, hvala najlepše. Hvala vam. Nastavljamo dalje.